Pozdrav svima ljudi, ja sam Memo i danas ljudi u ovoj epizodi ima da igramo Minecraft preživljavanje. U ovoj epizodi danas ima da u kući stavljamo razne stvari, tako da hajde da počnemo. Kao prvo treba će par stikova da bismo napravili materijal. U kući imam već sve, mislim osnovne neke stvari, mada nemam peć, zaboravio sam staviti, moramo podnaći, to je moja kuća, ovdje kao neki dimnjak. Nisam ništa posebno radio unutra, tako da evo kao što vidite tu su mi neke stvari koje sam pa sakupljao, iako nisam baš sve ove, ovdje ghost, sam jedno uzeo skratio i više ništa, znači tu sam jedno uzeo da bi napravio ampelan, jer nisam stvari imao drugu ideju kako da to drugo ostale stvari kako da napravimo. Tako da napravit ćemo jedan šavel, laputu i idemo da počnemo. Zapravo ljudi, vidimo se kad ja to sve napravim. I ljudi, ovo je bilo to za ovu epizodu, izvinim što je ovako kratka. Mada to tu ja moram da negdje idem, tako da se vidimo, pozdrav!